Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, s kim razgovaramo, izvolite. Uroš iz Beograda. Kako? Uroš iz Beograda. Uroš. Veliki pozdrav Uroša za tebe, izvoli. Hvala puno, takođe veliki pozdrav za vas, pozdrav za ceo studiju, za sve koji gledaju ovu emisiju. Prvo pitanje bi imao da postavim Anđelu, da li bi opet bio sa Teodorom, a ako ne, zašto? Pitanje? Ćao Uroše, pa znaš kako, ne bih, i to je to, ne bih ništa više pričao o tome, ja trudim se da koliko toliko ne pričam uopšte o njoj, okej, ne dešavaju situacije kada ne mogu to da izbjegnem, ali prosto to je baš davno završeno, ona ima svoj život, ja svoj život i ne bih da tu nešto sad petljem remetim, ali moj odgovor je ne. Zanima me onda, pošto vidim da ne biste ništa, da li možda slušate njenu muziku ili nešto tako, i ako da, koja vam je omiljena njena pesma? Kako, da li slušam? Muziku njenu muziku i koja vam je omiljena njena pesma? Pa, znam sve, ja slušam tu vrstu muzike, to svi znaju, tako da nije da sam, da sad stalno preslušavam i to, ali nema omiljena. Omiljena mi je od Relje i Nućija, trenutno Zovite doktore. Tako da, što se te vrste muzike tiče. Da li više volite ovu novu verziju Relje ili možda Elitne odrede? Sam je dražio. Pa, znaš kako, ne znam, Relja je, kako bi oni rekli, artist jedan koji je, što se mene tiče, totalno iznad svih i nekako ide ne u korak s vremenom, nego totalno ispred, tako da sve što radi mi je totalno cool i to je ono pravo beogradsko nekako i beogradsko, svetsko, što bi on rekao, Latino Evropa, tako da volim i period Elitnih odreda, volim i ovo. Ne, iskreno, po meni sam da je malo bolje, ali svako naravno je pravo svoje mišljenje. Uroše, ili imaš neko pitanje za Maturu? Naravno. Zanima me da li bi kao mišljenje ovako o Aleksi ili o Sanji, ko vam ima lepše mišljenje i zašto? Ovo je dobro pitanje, Uroša, bravo. Uroša, opasan. U kom imaš bolje mišljenje? Da, baš lepo je sastavio to u pitanje nekako, da izvučemo iz tebe. Dobro je, da. Moram pažnje šta ću da pričam. Da. Pa, samo nemoj ono, svaka na svoj način, osobine, vrline, mane. Ti znaš da to ne dobro. Nema to kod mene. Ovako, mislim da sam napravila grešku i da me mnogi ljudi nisu razumeli kada sam rekla da Aleks više volim od Sanje. Da, u tom trenutku sam osetila da taj neki prvi period, to neko zaljubljivanje, i to mi je nekako bilo jače. Da li sam ja polupanija, da li nisam normala, da li sam oštećena toliko bila da sam toliko... Ti ćeš sad to da demantuješ i da kažeš da si ipak više volela Sanju. Ne, neću, hoću da ti kažem da to zaista, ne, to zaista bilo tako. Evo sad, stvarno, znači ne lažem to. Ali kao neko koji je živeo sa mnom 3 godine, bez obzira na sve loše stvari koje su se desile, kada pogledam reality i koliko je ona stala uz mene, kao čovek, kao drug, ne postoji stvar jedna, kako ti kažem, zajedno smo se borile, zajedno smo sve to isterale. Sanji je isto bilo mnogo teže, na primjer, nije imala podršku ljudi. Aleks je imala. I, na primjer, Dušica kad se uključivala i Darko kad ode na intervju i sve. Mi uopšte nismo imali. Mi nismo imali jedan ljubavni klip. Mi nismo znali da imamo podršku napolju. Vatreno krštenje, to je Zadruga 1, je li tako? Da. Zadruga 1, pogotovo nikad nismo imali primjer devojke da tačnije isti pol da uđe u vezu. Baš tako. I toliko je bilo teško i toliko smo nailazili na otpor od ljudi, distancirali su se, ljudi nisu smeli da komentarišu opipljiva tela. Dok sa Aleks nije bilo tako, imali smo podršku, a sve je totalno bilo drugačije. Tako da, kao čovek i kao neku koji je bio sa mnom u realitiju, definitivno Sanja je bila, znači, uz mene maksimalno 100%. A što se tiče Aleks i njene cele te situacije, ja ne bi imala ništa protiv da smo se mi razišli, da je ona rekla, slušaj me, Jovana, zaista ne mogu. Okej, rekla sam to, nisam trebala, krivo mi je, jednostavno, to je meni sasvim normalno. Nikad u životu ne bi napravila dramu. Devojka je izabrala porodicu. Izabrala je takav život, mislila je da može, ne može. Sabrala se kad je već pojela govno, pa kad je rekla, kad moram tako da kažem, izvinite što psujem. I sada, znaš, ali to posle vađenje. I pritom ti mene poznaješ. Ti znaš da ću ja da se iskidam. Pritom svaki taj signal i sve to, mene to toliko bolelo što ja, na primjer, ne mogu da dokažem neke stvari, a nije tako.
I onda to, znaš koliko mi je krivo, koliko sam se, na primjer, i od tog lepog Miću. On je samo branio osobu koja je njemu pričala neke stvari i sve, ali ja u tom trenutku nisam imala razumevanja za to. Sada imaš kada ti se malo opadila. A imam, neću da kažem da je Mića u pravo, on kaže, ti uvek kažeš. Ne, nije za neke stvari, ali mislim da nije potrebno bilo da se ja i Mića onoliko raspravljamo i sve, zato što ova, kako se zove, priča, neke priče, pa rekla pa ovo, pa kaže Mići, pa meni da znak, a Mića i pored tog znaka stoji uz nju, ono, Mića stoji zbog sebe. Mm-hmm. I ne samo zbog Alex, nego i zbog sebe stoji, kad već njemu rekla, pa kao da izbrani istera on njegovo. Mm-hmm. Ali ovaj, definitivno, eto, kao neko, definitivno Alex me je maksimalno razočarala. Okej, okay, desilo se to sa Sanjom, to je nešto što se desilo napolju, nešto što je vezano za vaš spoljašnji život, da me razočarala, povrijedila, izdala sve, nije to važno, ali kao u realitiju, kao osoba je 100% bila uz mene. Mm-hmm. Znači, to ne mogu da poreknem, sve dok Alex stvarno, znači, ali opet sam ja tu kriva, sad ne ide ni da nešto puno kudim, ali generalno moje mišljenje i dobro ti je pitanje. Tako da, ali da, ja ne poričem nikad svoju emociju, ja sam zaista tu devojku, imali ste prilike da gledate, meni sve što se dešava je tamo stvarno. A što kad kažu ljudi zatvoren život ovako, onako, prenaglio sam emocije, nisam trebao... To verujem da ćete malo pravdaju svoje postoje. Ma da, kao kalkulišu, mislim da su pametni. Da. Uroše, hvala vam puno na uključenju. Ne, pa imam još pitanja. Moramo da nastavimo dalje sa emisijom. Postavite pitanje, odgovorit će vam i idemo dalje. Izvolite. Zanima me da li Anđelo ima neko mišljenje o Sanji. O Sanji? Da. Dobro, evo, sam start emisije, odmah goruće teme, ali što da ne. Da, ali mora. Pa pravo ti kažem, nemam ništa loše što bih rekao za Sanju. A dobro? A nešto ovako, bilo kakvo mišljenje, bilo šta što biste rekli? Pa, s obzirom da nismo u kontaktu i, mislim, ono, još od prošle sezone i ostalo, ne bih nešto puno duže rekao bih da imam... A ti bi malo konstantno mitra, ko didinje u jaje, malo mitra, znaš? Nisam te čuo, rekao bih samo da imam korektno mišljenje. Malo mitra, ko didinje u mitra, ko Johnson u jaje, vrati materi, ono, na jednu tijara, ko mitra, ko didinje po sred džugnjača, ko čistno spodos. Ja nisam stvarno razumela Uroša ništa. Ali, Anđelo, kako je moguće da nemaš nikako mišljenje? Nije nikako, rekao sam da imam korektno mišljenje. Korektno nije odgovor, ajde sad da se ne šalimo. Okay. Korektno. Pa ne šalim se. Pa, šta znači korektno? Tako smo mi u zadruzi govorili. Da, se za vi ste bili korektno. U ljubavnom odnosu, ne sigurno Sanji, imaš nego ovako. Lepo ili manje lepo. Pa eto, imam lepo mišljenje. Misliš da je dobar čovek, da je dobar prijatelj, da je... Pa šta, nismo se nešto ono... Ne družim se s njom, nemam kontakt s njom, pa sad... Dobro, imao si na osnovu toga što si poživeo sa njom, šta misliš? Pa da, mislim da može da bude dobar prijatelj i mislim da... Mislim da je u odnosu sa Maturom, kao što je ona malo pre pričala, pokazala koliko god su svi upirali prstom u nju i u njihovu vezu i sve, mislim da je... ipak je to trajalo dosta, ono trajalo je jako dugo. I mislim da je pokazala da može da bude neko ko će biti tu za osobu koju voli u svakom trenutku, dobrom i u lošem. Mm-hmm. Mm-hmm. Eto. Je li ti neprijatno pred maturom da pričaš o Sanji? Pa nije, mislim. Što bi mu bilo neprijatno da priča bio sa njom tamo iz Pa dobro, možda... Nemamo mi problem. Zakasnila reakcija. Nije kako se zove, što s toga tiče, ja sam... Sa Anđelom, kad je ta tema u pitanju, mi nismo imali problem ni tamo kad se pomene ta tema. Prosto smo, kad smo prešli, kad sam ja prešla preko toga... A na kraju se pokazalo da nikad pa nisam dobro. Prešla. Pa dobro. Mislim da nikad ni jedan čovjek ne bi to mogao... Imala sam zaista volju i želju. Da, naš ono, da ispegaš stvari što se kažeš. Možda da se nije desilo to sve što se izdešavalo tamo, sigurno bi se mi još družili... kad tad bi nekad izašao, da li da zved, da li za 3 godine i to... samo smatram da neke druge stvari nisu trebale da se dese, prosto, ok, ne možemo da budemo prijatelji, ali dobro, nije ni važno, ali hoću samo da ti kažem što se toga tiče, ali ako, ja, meni je malo, koliko god smo pričali o tome, malo mi, znaš, ono, nije da mi je neprijatno i to, samo mi onako, ok, ja sam sa njom bila 3 godine u vezi, sve, Anđelo se družio, bio nam je drugar i sve, ako je sve to tako, ja mislim, smatram da nisu trebali su da ostanu u vezi. Mm-hmm. Mislim da bi mi meni bi bilo preče da ostanem u vezi sa osobom za koju mislim da je prijatelj, dobar čovjek ili ne znam šta, nego da to što sam možda povredio neku osobu ako sam se stvarno zaljubio. Mm-hmm. Ako Anđelo, me razumeš. Slažeš sa ovim?
Pa ne slažem se, zato što nisam tada kada sam ja raskinuo sa njom, prosto nije mi nešto dozvoljavalo da nastavim sa tom vezom, odnosno osjećao sam se loš. I tako da nije bilo načina i nije bilo te potrebe da se nastavi ta veza kada se nisam osjećao prijatno zbog svega toga što se izdešavalo. Dobro. Biće ovo sigurno još tema. Trajimo do ranih jutarnjih sati. A sada idemo nakratko u Zadrugu 5. Nekada su se Anđelo i Matora družili i imali raznovrsne teme za razgovor. Jedna od tema je bila upravo Dalila Dragojević. Idemo da pogledamo šta su to pričali Anđelo i Matora o Dalili i vraćamo se u studio da prokomentarišemo. Idemo u Zadrugu.